Teško je sad nekako usporediti to, te dve generacije svaka imala svoj osjećaj, svoj sistem rada i sve što ide uz to. Jedno mislim da je skupno kod ove stvari. Svi su tu bili punim srcem i sa puno odricanje što se tiče svih i na terenu i van terena. Tako da to su neke sitnice koji su veoma bitne i koje su mislim da slične sa obe generacije. Sad možemo da pričamo o kvaliteti na takav i drugačiji način, ali evidentno je da su oba dve generacije dostigle ono što se od njih tražilo. Mislim da bi napravili nešto. Sigurno bi napravili nešto, ako ne u Ligi šampiona, barem u toj Ligi Evropa. Imali smo kvalitet, dozirali smo naše igre, sa svakom sljedećom utakmicom izgledalo to lepše i bolje, i tako da jednostavno svi smo priželjkivali to, mogli smo stvarno da napravimo lepe stvari. Sad je to u principu nebitno da se priča o tome, ali jednostavno ta žal koja je u nama, nekad i kad se čujemo između sebe i igrači i treneri, i kad vidimo uz malo sreće u žrebu kako neke ekipe od kojih smo objektivno bili bolji u onom trenutku su posle profunkcionirale u toj Ligi šampiona ili u Ligi Evropa, nekako nam je žao jer bi stvarno zapažen rezultat napravili. Uvijek je teže odbraniti nego napadati, ali mislim da kvalitet Crvene zvezde ove sezone dopušta tu mogućnost da pričamo o obe stvari. Znači, u jednoj Ligi Evropi naravno o ponovnoj tituli. Tako da to su stvari koje su sasvim realne i svi se želimo i nadamo da to bude i tako.